Utakmica koju Niški klub igra protiv TSC, a Saši Stojanoviću, bit će poslednja u karijeri, a želja mu je, kaže, da što više Meraklija bude na Čairu. Što se tiče sutrašnje utakmice, sigurno da mi nije lako, ali sam srećan što ću to upravo učiniti na ovom terenu i na ovom stadionu gde sam nekad i počeo. I iskoristio bi priliku da pozovem sutra Meraklije i sve Nišlije da dođu u što većem broju, jer bi mi stvarno bila želja i čast i zadovoljstvo da još jednom bar odigram pred njima. Cak je ponikao u Radničkom, u koji se tokom seniorske karijere dva puta vraćao i odigrao 6 sezona. U međuvremenu je igrao u Holandiji, na Kipru, u Izraelu i Rumuniji, a jedini domaći klub za koji je nastupao, sem Radničkog, bila je Crvena zvezda. Isto tako bih poželeo i našem Cakiju jednu dobru utakmicu i lep oproštaj od naših navijača, jer je on to svakako zaslužio i svojim ponašanjem i svojim igrama. Utakmica 30. kola Superlige zakazana je za petak 19. jun od 21 sat, a u klubu su najavili da će ulaz biti besplatan.